došli. I u stvari smo vas zvali zato što uvek kada nam se čini da postoje neki problemi, vi nam objasnite iz nekog drugog ugla, to možda i nije tako loše po nas. Tako da će danas biti istorijski dan za Srbiju. Prate zakone i interese države. I najčešće biraju ovo prvo. Ajde, vidjet ćemo šta će ova vlada da uradi. Međunarodni pozivni telefonski broj za Kosovo, to je ispuno. Ili ako se govori o nekim drugim aspektima, kao što je uključivanje poglavlja odnosa Kosova i Srbije u pregovarački proces. Danas, sutra, u nedelju neće biti kada se i očekuju najveće gužve. Šta kaže vaše iskustvo? Šta to još može da napravi probleme kada je reč? Tu kako ga pronaći, tu oni mogu da angažuju sudskog izvršitelja, mogu privatnog izvršitelja i svakako će se neko potruditi da to lice, ukoliko je u zemlji, pronađe. Halo, dobro jutro. Halo, dobro jutro. Halo, dobro jutro. Sonic da pokvari meso. Dobro, hajde da ti verujem. Mislim, svi to pričaju, svaki kuvar koji je došao kod nas kaže to, nego tu nešto uvek čudno. Onda je Zoran sigurno pri kraju. Jelena Tomašević će za kraj ove naše emisije da otpeva pesmu, a pre toga Zoran da objasni još jednom i ponovi. Ne, mi smo završili slatko, samo da dodamo još pinjole. Kao što sam...